Da mi napravili šejk, potrebno je da sipamo ovo mlijeko. Zatim uzemo kašiku krema. A sada treba da uzmemo, stavimo mikrotalasnu u 15 sekundi. Sad kad smo zagrali, treba da ubacimo led. Zavisi sad za koliko osoba pravite. Onda poklopimo s ovom čašom i mućkamo. Shake, shake, shake. Mirišeno, shake. Shake, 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 shake. Mirišeno, shake. Sada ćemo da otvorimo da vidimo da li je dovoljno. E, to bi bilo to. Ja se zovem Petra. E, imam 10 godina, 10 i po. Živim se sa svojim braćom i mamom i tatom. Pa u životu bih voljela da budem pjevačica, zato što je to nekako meni zabavno. I voljela bih da imam svoj bend, da bi putovali svetom, imali bi razne turneje i tako. Mama, šta misliš da napišem pesmu? Kako misliš da napišeš pesmu? Pa da napravim kao neku pesmu. Dobro. I htjela bih da napišem o šejkovima. Super ti je ideja. Šta bi s tom pesmom? Pa, htjela bih da napravim spot. Kao pesmu? Pa, kao pesmu o šejku i htjela bih da napravim njegov spot. I trenutno pokušavam da komponujem tu pesmu na klaviru. Au. Htjela sam da napišem pesmu baš o milkshakeu ili ti toj nezdravoj hrani, zato što, kako kažem i ja i naročito druga deca vole da jedu i piju te shakeove i to nezdravu hranu. Pa to ti je strava, kako ćeš sama to da uradiš? Pa probaću, nemam. Što ne bi uspela. I želim da napravim spot za tu pesmu. Želim da vidim da bi bila hit. Imaš neki deo, refren ili nešto? Imam refren. Naprimjer, shake, shake, ukusan je shake ili shake, shake, mirišeno shake. To je strava za refren. Dobro je sa shakeom zato što je jako ukusan. A loše je zato što u njemu imaju neke razne hemikalije, ako ih kupujemo, naprimjer, negdje u prodavnicama. Shake, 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 mirišeno shake. Shake, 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 mirišena shake, bam, bam, mirišena shake. Wow. Sviđa ti se, a? Da. Kaj bi tata? Fenomenalno zvuči, stvarno. What? Zanimljivo. A mogla bi stvarno i da nam napraviš neki shake? Mogla bi. Malo jedva čekam pesmu i shake. Napravit ću najbolji shake na svetu. Od čokolade. Za početak bih htjela da budem duhovita, da imam duhovite pesme, da imam zanimljive spotove. I to je jedino što mi je važno. Želim da se dopadnem ljudima. To je najbitnije meni, barim. Tam, tam, ta-ta-ta-ta, tra-ku-ku-ka, kam, kam, tra-ta-ta-ta, ka-ku-ku-ka, ka-ko. Dobro? Ajde, Peki! Kao mala su mi mama i tata čuli kako pevam u sobi i hteli su da me upišu na hor. Na prvom razu sam se jako stidjela i htjela sam da idem kući, ali mi se na kraju svidjela i nastavila sam da idem na taj hor. Idem već 6 godina, uskoro i 7. Zaledi se! Hvala ti, Peki, i završi pesmu i da je učimo i da je pevamo. Opavezno. Tako je, baci 5. Peki, ali ne moraš da nam otpevaš, ajde nam samo izrecituj tekst. Vrlo dobro znam da nije zdravo i da i roditeljima nije pravo. Ali mene pogled mami tamo, milkshake je super, svi to znamo. Kada vidim shake-a, znak čak iz daleka. Ja povičem, hajmo, shake nas čeka. Legnem po sanjam, od maline shake, miris me podsjeti na mamin cheesecake. Gledam u shake, on u mene gleda, ne zna jadan šta mu se sprema. Namigne mi kao mali zmaj. Ne znajući da je njemu kraj. Mama i tata pričaju stalno. Šta će ti taj šejk? Nezdravo je stvarno.
Ko će da me ubedi da ima nešto bolje? Ledenog šejka uvek sam dobro volje. Onda sam napravila na klaviru, kod kuće sam probala da napravim melodiju. Kada sam ja napisala melodiju za tu pesmu, otišla sam na čas klavira da pokažem nastavnici i nju se svidela. I tako sam uvežbavala kod nje na časovima klavira takođe, note. Pa rekla mi je da ništa ne treba da menjam, da je sve dobro, samo da moram da pazim na ritmiku. Vrlo dobro znam. Melodijska linija ide na dole, ili ide ovako, vidiš po crtežu da ide na dole, onda bi ja išla muzički na dole, možda da bude. I ovaj, da je skroz kraj. Ako ti se uklapa u tekst, da ti je to jedna rečenica, jedna misa, a onda je ova druga koja bi krenula, koja je jača. Stvarno cenim tvoj trud što si se potrudila i da odštampaš note i sve to. Pa bi te zamolila onda za sledeći put da mi potpišeš tačno koje note, odnosno koje reči pevaš ispod kojih nota, pa će to biti urađeno. Taj video treba da bude snimljen nekom dobrom kamerom ili telefonom. Po telefonu, ne znam, zavisi ko ima kameru. Da, razumem što želiš da kažeš, znači da bude spontano. Da, to. Pa, jel imaš možda neku ideju kako bi to moglo da zvuči? Pa ide nešto ovako. Shake, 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 miriše na shake. Shake, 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 miriše na shake. Pam, pam, miriše na shake. Pa što misliš? Pa lepo je, mislim, zanimljivo je. Znaš, Mašo, mislila sam da napravim pesmu i spot. Šta misliš ti o tome? To da ne. Kako uopšte da provučemo kao te ljude, pogledaju taj video, ne znam, da postavimo neku društvenu mrežu na Instagramu, ne znam. Pa drugari, one, da kažem, poznanike možeš da pitaš, da snime, dok možeš da staviš na nekoj društvenoj mreži da snime video i da ti pošalju ili tako nešto. Pa da, možda bi mogli kao da izmislimo neku koreografiju, da kao bude to izazov, da napravimo kao neko takmičenje, kao ko napravi najbolji video od tih šejkova ili tih plesnih pokreta, da njegov video kao bude u spotu, nešto tako da napravimo. Možda možemo da onaj naš pozdrav što smo izmislili, možemo da nazovemo Shake pozdrav. Ajde pravamo. Ja sam od uvek mislila da ja ne mogu to samo da uradim. Očekivala sam da je preteško. Tako da sam digla ruke od toga i htela da zajedno uradimo taj spot, ja i moje drugarice, ali očigledno ništa od toga. Zeznuto je. I onda sam napravila matricu. To mi je pomogao jedan tatin prijatelj. Došla sam da čujem matricu koju je Miloš napravio za mene, novu verziju, i da snimim vokal pesma. Nadam se da će da bude dobro. Dobro. Stani. Vrlo dobro znam da nije zdravo
i da roditeljima nije pravo. Ali mene pogled mami, mami tamo. Povrati malo pažnju na puls, idemo još jednom. Znači, samo u tempu da budeš, važi. Dobro, i kako se čini? Pa, super je. Mislim, ova verzija sad ovo? Pa, malo je, da kažemo, detinjasto. Ritam mi je sasvim okej. Okay. Ritam ti znači odgovara. Šta misliš onda, recimo, u uvodu ome da izbacimo trubu, da stavimo to nešto, pa, neki drugi instrument? Da, možem, to se slažem. Tempo ostaje isti, jel' tako? Da. Dobro, tempo ostaje isti, znači samo ćemo da bude znači, malo zbiljnije i više za igranje, jel' tako? Da. E, nadam se da će ovo da bude neki hit, bar da ima hiljadu pregleda. Kao neka letnja pesmica, da? Super, super, super! Pesma je odlično ispala, ja sam je snimila i ostvarila sam svoj drugi korak. Sad je krenula na treći korak, a to je snimanje spota. I onda sam htjela da snimim spot. I tu se pojavila ekipa televizijska i htjela da snimi film kako ja dolazim do tog cilja. Ja sam rekla šta bi, što da ne. Prvi korak nam je bilo da smo napravili zvuk. Mislim, da, ja sam snimila ječe. Imam novu maticu, znate kako je bila prva. Znaš, bila dečja. Onda i sada moj drugi korak i da napravimo spot. Shake, shake, shake. Bravo. To sve što sam zamislila o bendu, drugaricama i sve ostalo, kao da će se to stvarno desiti. Vrlo dobro znam da nije zdravo i da roditeljima nije pravo. Ali mene pogled mami tamo. Šejk je super, svi to znamo. Kada vidim šejka znak, čak iz daleka, ja povičem hajdemo, šejk nas čeka. Legnem pa sanjam od malini šejk. Miris me podsjeti na mamiči skejk. Šejk, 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 miriše na šejk. Šejk, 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 miriše na šejk. Miriše na šejk. Iz ovog sam naučila da je sve moguće i da čak i nešto najluđe što sam mislila može da bude moguće, ali ne nešto previše maštovito. I da trebaš da pokušaš sve što misliš da možeš i da ne možeš. Sve je moguće. Eto to. Namigne mi kao mali zmaj. Ne znajući da je njemu kraj. Tata i mama mi pričaju stalno. Šta će ti te šejk? Nezdravo je stvarno. Ko će da me ubedi da ima nešto bolje od ledenog šejka?